Zdravo, ja sam Milana i danas reagujem na mimove o sebi koje ste vi pravili. Ja se nadam da ja neću ispasti iz fokusa, ali da, šta ćemo, nekad moraš da rizikuješ da bi dobio. E pa tako i ja sada. Prokleto YouTube zeza, zašto vam ne prikazuje moje klipove? Znači sada u inat YouTube-u kliknite na to zvonce da prokleto svaki klip pogleda. Mislim, ja sam sad ozbiljna, ali, i ne, nije da vam guram svoj kontent, nego jednostavno, zašto ga ne vidite? Sorry što sam odužila ovoliko, navikli ste da imam jako brze uvode, tako da, ajmo, sad ćemo brzo da uđemo u klip. Uđemo u klip. Prokleto. Ona kad djeca ne izvuci video na vreme. Ali vi ste navikli da ja nemam tačno upload vreme, pored što ja uploadujem, znači, od 6 pa do negde 8, nekad i 9, a nekad i pa uploadujem u 12, nekad u 2, a nekad u 10 ujutru, tako da bukvalno nema uopšte, ko provali kad ja uploadujem, svaka mu čast. Kad neko kaže ne volite Temiju, jo, to je iz onog klipa da sam ja mama, tako nešto. Fun fact, moja mama se jako vređa na mimove o njoj, zašto mislim da sam ozbiljna. Koji je to Pokemon Diglett? Glupe stvari koje sam kupila online. To ću ja kažem zato što je to serijal koji ste svi mnogo voljeli, trenutno ga nema. A zašto ga nema, pitate? Zato što nema sponzora, ljudi, nema sponzora. Neće niko da mi šalje glupe stvari koje sam ja dobila online. By the way, to je dobila, ne kupila, pošto ja ne trošim pare na te gluposti. Ne trošim pare na te gluposti, ja to dobijem. Ne, ozbiljno. Ja bih stvarno to snimala, ali nema sponzora. Sve stvarno ja volim taj serijal, nastavit će se, samo da me se opet sete. Algebra test. Fanpage-evi mi daju papirić u kome piše ne možeš da položiš algebru. A znate što je fora? Što ste svi krenuli da me sprdate. I meni je iskreno drago što me sprdate zato što sam prokleto zaslužila. I iskreno sam planirala, pošto ja imam trenutno majice samo i jelte sa ženskim dizajnom, razmišljala sam da napišem za muške nešto algebra propao ili tako nešto na foru algebre. Ali prvo da je položim zato što moram za budžet. Ali imate puno prava, me sprdate i stvarno zaslužujem. Univerzumu, u galaksiji, u solarnom sistemu, na planeti, na kontinentu, u državi, u stejtu, u gradu, u komšiluku, u ulici, u kući, u sobi. Postoji osoba koja misli samo želim da položi. A to je jedan od onih mimova koji te zavlači, tako neku glupost lupi, on ti bude prasmešno. Da, samo želim da položim. I da dođemo do 300k. Toliko lažnih osmeha, nikad ne znaš kroz šta neko prolazi. Ne mogu da položim algebru. Ljudi, gde će vam duša? By the way, ovo je uglavnom od Totemija Life, meme stranice. Ona po meni ima najbolje mimove od fan stranica, tako da shout out ove, ali stvarno ima mnogo dobrih mimova i koji nisu njeni. Volim što sam tu ja, onako s bracom. Tipo, šminkala sam bracu i ja sam inače alergična kad me neko uštine za obraz. To mrzim, ljudi to smatraju slatkim kao na ovoj slici ovde, ali ja mrzim to. I onako bracu kad mi to radili, gleda sam tipa, hoću da ti pomalim noge, obe, što niste vidjeli na snimku, ali verujte mi, desilo se. Da li je ovo hrana? Božam, makane! A znate šta, ovo je zapravo tačno. Akane je možda buca i možda jede svašta, ali bube ubije i pljune. Znači, neće ih progudati, ali će ih ono ubiti. Tipa, znate li koliko je puta naće mrtvu muvu? Bolje mrtva nego živa svakako, ali Akane je ćap i ubije i tako i ostavi tu onako kao eto, neću da te pojedem, samo leži tu. Ono, meni je bilo zanimljivo da te mučim i to je to. I nije ona kao da je gladna pa hoće da je ubije. Ona hoće da je izmuči, znači pljune je, pa kad se koprčica opet je onako uzme, pa je opet pljune, dok muva prekine da se koprce, onda ode, nije više zanimljivo. Kada Akane vidi bubu. Ali bukvalo njeno poca kad god nešto želi onako. Ali bukvalno. Ako sam ispala iz fokusa, tako mi svega. Kraj gladi u svetu, kraj siromaštva u svetu, položiti algebru. Jec! A, boli! Jel ovo bilo u klipu, ovo nije sponzorisano? Ne, ovdje da me pustiš iz fokusa. Da, by the way, mnogi me zovu Jec od fanpage-ova i generalno pratioca. Tako da, mislim, ne smetam, smiješno mi je. By the way, ljudi. Onako, da vam kažem nešto, jako, jako bitno, na ulici ako me vidite,
bolje vičite Mija umjesto Tote Mija, zato što kada neko kaže Tote Mija, svi se onako okrenu kao šta kurac. A kada neko kaže Mija, misliće mi stvarno ime Mija, tako da ako me, ako želite slikati ili nešto, mislim pozovite mi se Tote Mija, stvarno je sve jedno, ali ako vidite ovaj klip, molim vas recite Mija, bit će mi mnogo lakše da ja svom društvu ne moram da objašnjavam zašto me tako zove. Analiza, Jelena, algebra, Jelena, ali bukvalno da, bukvalno da. Mada, ja sam, jo fuck, htjela sam da kažem, sam analizu položila, nisam, ja sam položila nacrtnu, tako. Imate, znate kako, ja kukam za algebru, ali analizu isto nisam položila, tako da imate fore da me sprdati za jedno i za drugo. Učite algebru, snimati video jedan ujutru. Ali da, znate što je fora? Što sam ja, ja sad imam vremena, jeste meni trenutno raspust, imam vremena, ali jako sam demotivisana, prokleto zbog ovog YouTube-a, zato što vam ne prikazujem moje klipove i zato što jednostavno ne znam nekako, nisam trenutno onako u svojoj koži zadovoljna, ako me razumete. I nije sad tipa debela, ne debela, gadna, lepo, ovo ono, jednostavno se ne osjećam lepo i ne želim da se snimam kad se ne osjećam lepo. Najbolje mi je kad se vratim onako iz izlaska, izlazak je tipa prošetam napolje do parka i nazad, tad mi je najbolje se snimam zato što smo onako skroz našminkani, kao malo mi je lakše, ovo mi je lakše pada i tako to. Ali da, zato ja snimam jedan ujutru nekako, iako bih mnogo, mnogo radije da snimam ranije, da snimam skečeve, trenutno nemam neku motivaciju, ali vratit će se, uvek se vrati, jel da? Algebra i ja. Cune, braco. Znate kako, ljudi su počeli onako masovno da spamuju za bracu i mene. Ranije je bilo za Cuneta, sad je onako za bracu odjedno. I sad je tipa, mislim, neki fanpage-evi se prepiru kao bracu Cune, komentarišite ispod da li biste mi šipovali radije sa bracom ili sa Cunetom. I osoba koja bude imala više komentara, snimit ću klip sa njom. Šalim se, ne mogu da snimim fizički klip sa njom, ali mogu onako da ubacim u neki svoj klip. A znate koga još mogu da ubacim u svoj klip? Nikolu Dž. Nikolu Dž. Juj, ovo je Kurtoš! Bukvalno moja faca dok jedem, ili mirišem Kurtoš, to je najbolja stvar na svijetu, ljudi, vi niste svjesni. To je mađarski kolač koji je bukvalno samo testo, ali ima od gore šećer. Ovako priča zvuči, brate, klošovski, onako i kao sirotinski, a stvarno je mnogo dobar kolač, mislim, jako lijep. Zato što je velik i... zato što se najedete. Dobro, ja ne mogu ovo naprijed zvuči malo bolje, stvarno ne mogu. Jec, konačno slobodna. Algebra. Ali da, zato što fora, ja sam sad faktički slobodna. Do 29. augusta. Kada mi je algebra opet. Tako da, faktički kao slobodna sam, ali nisam slobodna, da li me razumete? I ja se nadam da sam svidio ovaj klip, nadam se da sam mnogo energičnija u ovom klipu nego što sam u prošlim bila, zato što ne snimam u jedan ujutru. I nadam se da vam se svidio, i nadam se da su vam se svidjeli ovi mimovi u meni, i nemojte da mi pričate da kopiram PewDiePie-a ili Muđu ili bilo koga, ovo nije nikakav meme review. Ovo je, gledam mimove o sebi. Da. Inače, stvarno jako volim PewDiePie-a, tako da ako skidam neku njegovu foru, nemojte me kriviti. To je zato što ja njega jako, jako volim i uđe mi u svakodnevni govor. I kao što govorim devojčica zbog lošmija. Kao što kažem, nikog nije briga Nikola ili jedi govna Dimitrije zbog zvognja. Tako da to su neke naše fore, internet, tako da prisvojili smo ih. Apsolutno se originalni kreatori ne pitaju što se mene tiče. I mi se idemo u sljedećem klipu. Oh,